I ekonomska škola proslavila je dan na Savindan uz prigodan prateći program. Učenici ove škole pripremili su brojne sadržaje u kojima su gosti uživali. Svetosavska himna obeležila je početak ceremonije, a prisutne je pozdravila direktorka škole Milica Prljević. Danas smo svi uzbuđeni, veoma smo srećni, želimo da ovaj dan danas prođe u duhu našeg Svetosavlja, pravoslavlja. Danas nam je prvenstveno akcenat na ljubavi, razumevanju, toleranciji. Danas je dan kad svi treba da budemo raspoloženi, da sve volimo, da se svi nesporazumi zaborave. Ovo je dan kad se sve prašta. Ovo je dan kad učenici pokažu da su stvarno pravi naši Svetosavci. Pored sjajne priredbe koju su učenici ekonomske škole priredili, oni su podjednako uspešni na drugim poljima. Ovu školsku godinu započeli su izuzetnim uspesima, bilo da je u pitanju sport ili sama ekonomska nauka. Uspeli su da dobiju nagradu kad je u pitanju Fondacija Divac, učeničko preduzetništvo, spremamo se sad za dalja takmičenja kako republička, tako opštinska, imat ćemo i svoj sajam ovde u gradu virtualnih preduzeća, učestvovat ćemo i na sajmu republičkom koji će biti u Čačku. Tako da uopšte cela ova godina bit će u znaku i proslave 70 godina postojanja naše škole. Tradicionalno u duhu našeg naroda uz hor, lomljenje kolača i recitaciju, ekonomska škola je obeležila ovaj veliki dan Svetog Savu. Vostani Serbije, davno si zaspala, u mraku ležala, sad se probudila.